Dobro, stigli smo do zadatka 16. Zadatak 16 je karakterističan po tome da je to zadatak gde imamo prvi put uslov u uslovu. Odnosno, ovo su već složeniji algoritmi. Zato ga nisam crtao pred vama, nego sam ga posebno nacrtao i sad ću ga objasniti. Dakle, zadatak 16 glasi: uneti promenljivo A, uneti promenljivo B i uneti promenljivo C. Odrediti koja je vrednost promenljive najmanja. Znači, evo ga. Uneo sam promenljivo A, B i C. I sada se prvo pitam kod prvog uslova da li je A manje od B. Ako je uslov tačan, znači ako nam je da strana, znači ako nam je A 15, a B 10, onda on ide granom da. Recimo da nam je C 5, ako nam je C 5, onda 15 nije manje od 5 i ide se granom ne i C nam je najmanje. Sad to ispisuje. Pod uslovom da nam je C recimo 25, a A 15, onda pod uslovom da nam je A 15, a C 25, onda nam je A najmanje. Sve se to spaja u jednu granu, znači uslov, znači ne može kod uslova ni jedna grana da visi, i završava. Drugi način na koji znači se može to dešavati, recimo da nam je A 15, B 10, C 5. Znači 15 nije manje od 10 i idemo granom ne. 10 nije manje od 5 i po tome nam znači onda ispada da je C najmanje. Ukoliko B i C obrnu vrednost, pa imamo recimo vrednost je drugačije, da nam je B recimo 10, a C 5, C, znači B nam je onda veće od C, i idemo granom da, B onda idemo granom ne, znači ako je B 10, a C 5, ide se granom ne. Ako je B 5, a C 10, idemo granom da. I u tom slučaju, znači B nam je najmanje. Opet spojamo grane i tako spojene grane se završavaju. Ovde je karakteristično da je pod ovim uslovom su dva uslova. Jedan je u grani da, jedan je u grani ne. Odnosno, grana da je ova, a grana ne je ova. Znači, mi možemo u algoritmu i programu imati uslov u uslovu, uslov u uslovu i tako redom. To je objašnjenje za ovaj zadatak.